šibulja, verujte. Nije šibulja. Nego... Šibica. Šibica, koja je razlika? Šibica. Šibulja, šibulja, jel da. Neš predaš? Mora šibulja ništa, ne. Šibulja. Kako kažete šibica, šibulja ili šibica? Šibica. Kako kažete šibica? Niko ne kaže šibica. Drveno zapaljivalo. Tebe niko ne kaže šibica, realno. Kome drvete se sumpora? Ajde, suđi kemijski sastav. Brate, ajde. Šta je ovo sumpor? To je sumpor. Gle sad, jednom rukom. Jeste ozbiljni? Najozbiljni. Života vam vašeg je... Bez kape. Bez kape, no kapa. Skini kapu. Dek, suđi kemiju. Bata. Park 3000. Ljudi, još malo do 300.000. Breaking Bad. Još malo do 300.000. Ajde, sajmo. Znači, još samo 300.000 ljudi do zlatnog... Lamborghinija. Tako da jedva čekam da rešim ovo. Znam da možemo. Znam da... Purple Lamborghini, purple Lamborghini. A, to je to. Ne! Evo ga! Evo ga! Šta se upravo desilo? Ej, zaslužio si brate. Day one. Ej,